Direktor City Marketing centra, ali danas ga ne predstavljamo kao direktora City Marketing centra, već neko ko voli pre svega svoj grad i neko ko često se odluči da bude i društveno odgovoran i samo odgovoran. Pre svega čestitke za priznanje Zeleni list, ali ajde da objasnimo Nišlijama i ljudima iz regiona koji nas prate otkud to priznanje i zašto baš u vašim rukama. Hvala, Majana, lepo rečeno. Pa eto, pre jedno 15-ak dana otprilike u Sremskim Karlovcima sam dobio priznanje Zeleni list. To je najstarije ekološko priznanje u Srbiji. 35 godina kako postoji to priznanje. Pokret Gorana Vojvodine i Radio Beograd drugi program dodeljuju priznanje. I svuda u Srbiji oni biraju lokacije i one ljude koji su nešto uradili pozitivno po pitanju ekologije. Ovog puta u Nišu sam ja dobio Zeleni list, jedini iz Niša ove godine. A razlog dobijanja Zelenog lista je zato što sam u naselju Milka Protić, to je ono naselje kod Kapedoma, posadio 50 jelki. I te jelke, kada sam ja to posadio pre jedno 3,5 godine, su bile ovako male. Sada su preko 2 metra, izgledaju prelepo. Tako da žiri koji radi to je predložio mene iz Niša. I ovo je četvrto priznanje za redom kako Niš dobija Zeleni list. Uzmimo u obzir da su glumci Riki i Ivana takođe dobili to priznanje. Onda Bata Vučković, direktor JKP Medijane, bivši direktor. Onda Danijela iz... Da, evo mi upravo gledamo slike sa dodele. Da, Danijela iz regionalnog centra takođe je dobila Zeleni list i eto ja sada ove godine, znači nastavilo se to neko priznanje Zelenog lista za Nišlije. Pre jedno 17-18 godina mi smo zbog nekog dimnjaka u kliničkom centru dobili jedan put i crni list. I veoma interesantno da se dodeljuje 10 zelenih i jedan crni list. Ko je dobio crni list ove godine? Ove godine je dobila neka firma iz Beograda, ne znam tačno, ali ideja nije da oni samo dobiju crni list, nego ideja da se popravi da već sledeće godine... Da budu upozoreni. Tako, da budu na neki način upozoreni i da već sledeće godine dobiju zeleni list. Znači, postoji mogućnost popravnog. Nikada do sada, za ovih 35 godina, ja sam baš slušao to, nikada do sada niko nije došao da uzme priznanje crni list, ali svi se uvek pojave da uzme priznanje zeleni list, što je to lepo i podstrek za budućnost. Ono što je takođe bitno u celoj ovoj priči jeste da je na tom priznanju prisustvo i ministar ekologije Goran Trivan, koji je takođe uručivao ta priznanja. I posebno sam bio onako oduševljen i srećen što je tu najstariju gimnaziju u Srbiji, Sremskim Karlovcima, gde i snimam film Lajanje na zvezde. I jedno prelepo mesto. Ja sam prvi put bio u Sremskim Karlovcima i eto, to je još nešto ono što me je podstaklo. Jedno lepo mesto i to lepo mesto zaslužuje da i uruči jedna takva priznanja. Tako da, eto, podstrek za neku budućnost. Razbili smo posponost Kosinjkice. Može i tako da se kaže. Prošlo je 15 dana od dodele priznanja. Da li se sada komšije javljaju sa nekim novim idejama? Obeleženi ste kao neko koji ima ideju i može što šta da uradi, ne samo za svoje naselje, već i za svoj grad. I sada je to negde obaveza da se rodi ili sprovede još neka nova ideja. Pa komšije su odmah nakon moje akcije tada pre nekoliko godina kada se to uradio, krenuli u sređivanje tih svojih dvorišta. Najbolje je srediti svoje dvorište, pa onda sređivati tuđe. To je jedno malo naselje, ne znam da li sam rekao, građani su ga nazvali Gradić Peyton, tako da od 1945. od kad je napravljena prva zgrada u tom naselju, to naselje broje negde oko 1000 stanovnika, svi su složni, svi se međusobno znaju i onda jednostavno svi gledaju da pomognu komši. Veoma zanimljivo naselje, interesantno. Tako da su svi na neki način uradili nešto u svom dvorištu i kada prođeš tim naseljem ti si prosto oduševljen jer ima prelepo fudbalsko igralište, prelep teniski teren, prelepo košarkaško igralište, dečije igralište. Naravno, svi mi uradimo neki svoj deo u sređivanju tog naselja. To naselje je nekad imao i bioskopsku salu, što je veoma zanimljivo, i bazen preko puta naselja. Sada je to postalo i naselje gde se ulaže. Za velike investicije. Često vam dolazi predsednik Kukušiluk. Nikad više predsednik Srbije nije dolazio i Jugoslavije nego sad kod nas u naselju. Tako da, eto prilike da stvarno to naselje onako izdignemo i ispričamo neku novu priču o njemu.
Mnoge nove priče vezane su za City Marketing centar u okviru koga posluju i rade Niške vesti, Srbija vesti, ali već nekoliko meseci uspešno organizujete predstave. Ono što ja moram posebno da izdvojim jeste predstava The Party, gde preporučujem da dame nikako ne idu našminkane, jer je to smeh do suza. I sada ono što sam čula u vezi sa poslednjim igranjem jeste da ima puno izmena. Svi oni koji su već bili, jeste preporučeno da ponovo dođu, da, jer će moći da vide Dušana Matića potpuno nekoj novoj ulozi. Jeste, to je predstava koju mi produciramo, Party predstava. Ove godine evo treći put kako se daje u Narodnom pozorištu u Nišu. Puni Narodno pozorište, znači traži suve karte više za tu predstavu. Odlična glumačka ekipa, Jasminka Hođić. Najbolja glumačka jeste, ekipa. Aleksandar Marinković, vredno je napomenuti da od večeras na RTS-u u seriji Komšije su i Jasminka Hođić i Aleksandar Marinković. To je stvarno da, Jasminka veliko... kada je bila prošli put, kada je bio partija, ona je najavila da u 63. epizodi jeste. Se... Znači stigla je 63. Ta epizoda je večeras, bravo. Možemo da ih gledamo od večeras na RTS-u emisiji Komšije, to jest u seriji Komšije, jedna lepa gledana serija. Meni je drago da niški glumci polako idu u tim serijama na nacionalnoj televiziji. Samo da nam ih ne ukradu. Pa i nadam se da neće. Mnogo su mada dobri. Mada su nam Dušana Matića već ukrali, on je već u Beogradu i radi tamo. On je fenomenalno mladi glumac. On je asistent na fakultetu. Tako je. Onda Tanja Krčmarik, jedna glumica iz Leskovca, koja je takođe odlična glumica, i Jelena Orlović. Sada u nedelju na našoj predstavi Partije od 20 časova u Narodnom pozorištu imam i specijalnog gosta. On 2-3 puta nije mogao da dođe, pošto ima svoje obaveze. Ovog puta biće tu i Milan Strongman Životinja. On putuje čovjek po svetu. Putuje po svetu, ali ovog puta je potvrdio dolazak i svoj deo odradiće u predstavi. On glumi u toj predstavi takođe. Tako da, eto, ja pozivam gledalce vaše televizije da dođe. Ima još malo karata. Danas bit će u Narodnom pozorištu do 20 časova na blagajni. Subota i nedelja samo u City kafeu se prodaju karte. I to kažem, u parku Svetog Save. Jeste, u parku Svetog Save. Ostalo je još nekih 50 karata, koliko samo sam ja danas dobio informaciju. Tako je. Tako da ja pozivam gledalce vaše televizije da požure i eto, danas do 20 časova u Narodnom pozorištu ili sutra i u nedelju u City kafeu do god ima karte. Mogu da kupe, cena karte je 500 dinara, kao i do sada što je bilo. Tako da, eto, uživat ćete sat i po prelepog smeha. I jedna, zdravog, najzdravijeg. Tako, jedna stvarno, po meni, najgledanija trenutno predstava u Nišu, da ne kažem i šire. Ono što je lepo, a vezano je za ovu predstavu, jeste da čini mi se nije potrebna reklama, nisu potrebni bilbordi, preporuka ide od usta do usta i tako uglavnom dolaze ljudi. Zato što im je neko rekao da se odlično proveo prošli put kada smo delili karte, javila se jedna gledateljka koja je rekla ja sam bila i sada hoću da moji roditelji dođu. To je ono najbolje nekako prodaje predstavu. A i oni koji su bili dođu opet. Da provere kako. Dođu po nekoliko puta, jer kao što si sama rekla malo pre, Dušan Matejić se opusti u predstavi i onda počne u nekoj svojoj priči i oni mu daju dovoljno prostora da on može sam nešto da onda se i glumci smeju, tako i je, publika, tako, a on briljira. Kao on je, i uvek kada se popne na bilj. Jeste, fenomenalno je stvarno, svaka čast. Ono o čemu pričamo jeste i predstava Frankie i Johnny. Frankie i Johnny, čini mi se, igrala si i prošle godine, ali ove godine veće interesovanje upravo za predstavu. Sloboda Mićalović, neko ko se puno traži, neko ko se puno ceni i za čije glumački dar, čini mi se, niko ne ostaje ravnodušan. Jest. Frankie i Johnny je produkcija 2016. Trebala je da se igra prošle godine. Nije, samo su bile najave. Jeste, znači, bile su najave, nije igrana. Prvi put u Nišu Sloboda sa nekom svojom predstavom dolazi sada, premijer 23. I ona je veoma srećna zbog toga. Ona je iz naših krajeva tu. Iz Leskovca je, ali otac je iz Niša, otac je Nišlija. Tako da, meni je drago što će ona premijerno sa predstavom prvi put biti u Nišu. I ona je Igor Đorđević, Frankie i Johnny. Na osnovu filma Michelle Pfeiffer i Al Pacino je pravljena ta predstava. Tako da, eto, prilike da uživate u jednoj
prelepoj ljubavnoj komediji, malo ima delova drame, tako da... Kao i u svakoj ljubavi. Kao u svakoj ljubavi, da, sloboda je tu fenomenalna. Ja nisam odgledao predstavu, ali sam gledao delove predstave, tako da mogu da kažem slobodno da to što sam ja gledao, a i ono što sam video da se svuda po Srbiji igra i da se traži, sada putuju i van Srbije, idu Beč, idu Cirih, tako da svaka predstava koja ima kvalitetne glumce i koji su pozvani sa strane, znači ne samo u Srbiji, nego i sa strane, znači da je predstava koja treba da se odgleda i da se vidi. Sloba, kažem, prvi put u Nišu sa predstavom... Jer imao na malo tremu, s obzirom da je to komšiluk, ona je, malte ne, odrasla u Nišu. Ona je glumica, profesionalac, ja sa njom kada pričam, ona stvarno jedva čeka da dođe i da odglumi tu predstavu. Pre možda 2-3 nedelje bio njen suprug sa predstavom Noć bogova u Nišu, Vojin Ćetković. Ona kaže ka Voja je u Nišu, a ja još nisam bila u Nišu sa svojom predstavom. I tako da, eto, prilike, Dom vojske, 23. maj od 20 časova, mnogo veliko interesovanje, skoro je prodat parter, znači ostalo još malo karata za parter i naravno posle toga ide prodaja karte na balkonu, 600 dinara je cena karte. Ljudi jednostavno žele da dođu i da vide Slobu i da uživaju u jednoj prelepoj predstavi o kojoj se priča svuda po Srbiji. Tako da, eto, poziv vašim gledalcima da uživaju u predstavi Frankie i Johnny. Mislim da niška publika poštuje i voli Slob, čini mi se, od filma Zona Zamfirova. Tada je kupila svu nišku publiku i to nekako poverenje prema njenom glumačkom umeću i to da je vidimo. Sloba je majstorska u mnogim filmovima. Ja sam sada putovao malo po Srbiji pa sam obišao mesto Etno selo, Sunčana reka, gde su Sloba i Ivan Bosičić seriju Mirjam, mislim, Ranjeni orao. Ranjeni orao snimali. Znači, tamo u tom selu ima fotografija puno kako je to snimano sa Slobom i sa Bosketom. Tako da, eto, Sloba je stvarno i popularna i dobra glumica i gledao sam na filmskim susretima prošle godine u Nišu kada se Sloba pojavila, kakav je aplauz dobila. Pa mi je nekako doživljavamo Nišlijom. Jeste, mi doživljavamo svojima. Mi smo, nema veze da li neko Nišlije ili nije Nišlije, mi smo uglavnom gostoljubljivi i mnogo se, mi drugačije ponašamo kad nam dođu glumci sa strane i to naše gostoprinstvo, južničko da tako kažem, je mnogo drugačije nego kad naši glumci odu za Beograd ili za Novi Sad. Totalno je drugačija priča. Mi smo iskreni, otvoreni, volimo da ugostimo, da sedemo sa ljudima. Ja gledam kad je bio Ivan Bosičić, kad smo radili koncert Ivana Bosičića, pa su sačekali, ja mislim da je i za prvi i za drugi koncert da je pola sale ostalo da sačeka da se slika sa njim. Naravno, Boski je sve to ispoštovao i eto, ja sam i zbog toga srećan što smo u Nišu posle dužeg vremena doveli Ivana Bosičića. Pa smo se isplakali. Jest. I Hotel 88 je odlična predstava koja je fenomenalno prošla kod publike i eto, Hotel 88 će biti opet krajem ove godine, opet u Nišu. Onda u dogovoru smo da radimo predstavu Sex Bomb sa isto jednom fenomenalnom... Đorđe David je tu, a tu je i... On je bio pre dva dana, rekao je, dolazi od septembra neki dan. Tako je. To je jedna isto dobra predstava, interesantna komedija je u pitanju, Klackalica sa Okičićem koji igra glavnu ulogu. Tako da, eto... Puno toga se radi. Puno toga se radi. Ja na jesen pravim jedan drugačiji program, malo više humora. Tako da ja se nadam da će od septembra, već oktobra, da uživate u tim predstavama. Filmski susreti. Desimir Stanojević Desko. Film je skoro gotov. Zatvara filmski susret u Nišu. Prvi film je 31. avgusta, već sam dobio taj neki program. Tako da, eto, ja sam srećan zbog toga. Taj film će stvarno, po meni, napraviti jednu lepu priču. Ono što je interesantno, još film Hippie Dolina je dobio pre dva dana poziv da učestvuje na Međunarodnom festivalu u Beogradu Dokan Ritam. To je Međunarodni festival dokumentarno-muzičkog filma i film će biti u takmičarskom delu Hippie Dolina i ponosan sam i zbog toga što stojimo iza produkcije tog filma. I dva projekta koje trenutno radimo, to su dva filma. Jedan film je o glumcu Mlađi Nedeljkoviću, Ja Bato se zove film. Film režira njegov sin Borko Nedeljković. A drugi film koji radimo i koji treba da bude gotov u narednih nekoliko meseci, već smo krenuli da ga radimo, to je film o poznatom paleolucu Čokaliji,
Kudeta i Niš se zove film. I tvorcu himne fudbalskog kluba. Jeste, radnič. Tako je. Tako da ćemo imati prilike i o tom čoveku da zabeležimo njegovu životnu priču i naravno da to poklonimo Nišlijom. Vidim ja, vidjet ćemo se mi. Pa, hvala. Češće. Da. Hvala vam, Olivere, na ovim divnim vestima. Čini mi se, bit će dovoljno i zabave sve nas. Ono što jeste preporuka jeste da svako koga zanimaju predstave može o tome da se obavesti na portalu Niške vesti, dođe do kancelarije. Na portalu cityofniš.re. City of Niš je zvaničan portal City Film Productiona, tako da tu sve informacije. Tu postoje sve informacije. Gde je karte, koliko košta, šta i kako. Hvala, pa se vidimo uskoro da pričamo o nekim novim događajima. Hvala vam i vašoj televiziji.